Danas smo bili svedoci u Skupštini grada da tekovina demokratije od skoro 20 godina, to je javna reč, javna misao, bude uskraćena. Demokratska stranka se oštro protivi tome i zajedno sa ostalim odbornicima opozicije je na potpuno legitiman način tražila odlaganje sednice dok se ne obezbede uslovi da postoji direktan prenos sa sednice Skupštine grada. Sednice Skupštine grada se ne prenose samo zbog ljudi koji se bave politikom, nego pre svega zbog građana koji su na izborima glasali odbornike, gde bi mogli na jedan dostojanstven i pre svega konstruktivan način da iznose primedbe. Kada će biti zakazana sednica Skupštine grada, to pre svega zavisi od izvršne vlasti. Mi smo tražili i zahtevali da ta sednica bude prenošena uživo. Očigledno da je vlast privatizaciju medija shvatila kao mogućnost da se ukine javna reč. Ugovor koji izvršna vlast, odnosno grad, treba da zaključi sa medijima ne zavisi od vlasnika medija, nego pre svega zavisi od dobre volje i želje da građani Niša budu upoznati sa svim onim na koji način i kako radi parlament.